Probam da vam pokažem kako izgleda merenje fazne razlike primjenom Lisažove figure, odnosno da izvedem formulu. Recimo da merimo faznu razliku između dva signala x od t i y od t. I neka su oni dati u sljedećem obliku. X od t ima amplitudu y0 puta sinus omega 0t. I y od t ima amplitudu y0 puta sinus omega 0t minus fi. Inače, ovo izvođenje vi već imate u praktikumu za osciloskop, ali mi je bilo zgodnije da vam pokažem direktno kako se ove formule predstavljaju. Za ove ovde izraze za x od t i y od t, za dva signala, tačnije za koje računamo faznu razliku, važi da je x 0 veće od 0, važi da je y 0 veće od 0 i važi da nam se fi ugao fazni pomera i nalazi od minus pi do pi. Jel tako? E sad, uzmite u obzir, ja ću to više puta spomenuti, da na ovom predmetu nam je važna apsolutna vrednost ugla fi i to ću objasniti na kraju zašto. Sada zamislimo nekakav trenutak tk u kome nam je signal x od tk jednak nuli. Pa sledi da je sinus omega 0 tk takođe jednako nuli, odnosno da je omega 0 tk jednako kapi. Da vidimo šta se dešava sa signalom y u istoj tački tk za koje je x od tk jednako nuli. Y od tk je jednako y0 sinus omega 0 tk minus fi. Pošto smo već rekli da je omega 0 tk jednako kapi, uvodimo sada tu zamenu. Znači y od tk je y0 sinus kapi minus fi. I ovo je jednako, možemo odmah u nastavku i da pišemo, plus minus y0 sinus fi. Naravno, sada možemo da zapišemo da je apsolutna vrednost y od tk, znači u nekoj tački tk u kojoj je x od tk jednako nuli. I to ćemo ovako da zapišemo, x je jednako nuli, y u tački u kojoj x je jednako nuli je jednako y nula od apsolutne vrednosti sinus fi. I odavde se vrlo jednostavno vidi formula koju ste vi već naučili za računanje fazne razlike, a koju ću kasnije u videu objasniti unutar PDF-a koji imate na sajtu predmeta. Šta možemo iz ovoga dalje da pišemo? Preći ću na novu stranu da vam jednostavnije pokažem. Možemo da pišemo da je sinus fi jednako y u tački kad je x jednako 0. Sećate se, to je onaj presek sa jednom od osa prilikom računanja Lisažove figure i maksimum po toj osi. Analogno, kao što smo našli tk tačku u kojoj je x od tk jednako 0, mogli smo i drugačije da postavimo ovaj zadatak, pa da tražimo tk tačku u kojoj je y od tk jednako 0. Ali to nismo uradili i ovde možemo da kažemo, ovde smo crtali zagrade, pardon, možemo da kažemo da bi na sličan način dobili x od y jednako 0 kroz x 0. Ako želite, ovo možete sami da proverite. Za fazni pomeraj veći ili manji od 0, Lisažuvova figura je ista, to jest ima isti oblik. I zato je nama važno samo fi. Za više detalja možete da pogledate praktikum za merenje na osciloskopu profesora Pevića i za dodatne detalje o izvođenju. Videli ste kako izgleda izvođenje za izraz za Lisažovu figuru. I sada bi trebalo da završimo sa zadacima vezanim za osciloskop. Na sajtu se nalaze pored izvođenja koje je skenirano, pisano rukom i video, prethodni u kome možete da vidite izvođenje, takođe i jedan PDF sa zadacima koji se zove merenje na digitalnom i analognom osciloskopu. Vi ste već u prethodnom PDF-u gde je pokazani zadaci i merenje na analognom osciloskopu imali priliku da dobijete spisak onih kratkih klipova
koje objašnjavaju merenja i ja sam snimila isto jedno objašnjenje tih merenja, tako da sad taj deo neću ponavljati. Verovatno već prepoznajete kako izgleda interfejs digitalnog osciloskopa i prepoznajete da smo ovde doveli jedan, da kažemo, BNC na dve banane konektor koji je povezan na kanal 1 osciloskopa i ono što možete ovde da vidite su četvrtke prikazane na njemu. Prvih par zadataka tiče se lisažovih figura i trebalo bi relativno jednostavno i intuitivno da vam bude da ih rešite, gotovo na pamet, da vam ne treba ni papir ni olovka. I ono što je jako važno da vodite računa koji je signal doveden na koje ploče. Ako kažemo da je dovedena ploča za horizontalno skretanje, znači da njega očitavamo po horizontalnoj osi ili abscisi. Možemo da kažemo da je to X osa, na primjer, ako hoćemo da je tako zovemo. I ako je CH2 dovedena ploča za vertikalno skretanje, onda njega očitavamo po vertikalnoj osi ili ordinati. Nekad uvodimo Y osa, ali moramo da definišemo da li je Y osa ordinata ili abscisa, sećate se. Ono što treba odrediti odnos frekvencija za signale koji su dovedeni na CH1 i CH2 i mislim da to možemo vrlo, vrlo jednostavno prebrojavanjem ovih događaja, to jest maksimuma po osama, pa ovde imate 1, 2, 3 po jednoj osi, je li tako? I 1, 2, 3, 4 po horizontalnoj osi, pa je to 3, znači po vertikalnoj F1, iako je F1 na horizontalnoj osi, obratite pažnju samo da li je F1 naspram F2, i 4, evo ga ovde po drugoj osi, znači F1 prema F2 je 3, 3 prema 4. E sad, on kaže faznu razliku gde god je to moguće. Mi smo već pričali o tome na predavanjima da vi ne možete da odredite faznu razliku ako vam frekvencije nisu iste, prosto jer niste sigurni koji deo kog signala prednjači i ako se sećate malo pre izvođenja imali bismo presek sa osom, na primer, ali ovdje imate 1, 2, 3 preseka sa osom kroz maksimum po toj osi. Znači, prosto kao da postoje tri fazne razlike. Tako da ovdje nije moguće odrediti faznu razliku i vodite računa na kolokvijum ispitu, može biti trik pitanja da vam se traži fazna razlika, a da nju zapravo ne možete da odredite. U rješenjima koje imate ovdje, to moram posebno da vam naglasim, su date fazne razlike. Iz razloga što sam ja ove grafike dobila pokretanjem Python koda koji imate na kraju ovog PDF-a i pošto sam dobila pokretanjem tog koda, ja sam morala da unesem nekakvu faznu razliku, tako da je fazna razlika u matematičkom smislu između ova dva signala postoji kad bismo nacrtali njihovu formulu, ali prosto ta informacija je nekako izgubljena ako su signali samerljivi, koji samerljivi u odnosu koji nije 1 naprema 1, a ovaj u odnosu 3 prema 4. Znači ovde nije 45, 45 je ako hoćete da iscrtate ovo primjenom koda na kraju, ovo je nemoguće odrediti. Onda kažem odrediti peak to peak za oba signala, ako je podela naponske ose za CH1 koja je na ploče za horizontalno skretanje, 1 volt po divu, a CH2 2 volta po divu. Rekli smo peak to peak, znači ovdje imamo 3, 3, 6, za CH2 je 2, znači 6 puta 2 je 12 peak to peak, i onda postoji, za CH1 je 1 volt po divu, 1, 2, 3, 4 puta 2, 2, da kažemo i ovde je 4 maksimum, ali tako, to je 8, 8 volti ukupno, pošto je 1 volt po divu. Onda to sve isto važi i za druge signale, pa ovde imamo 1, 2, 3, 4 naspram 3, je li tako, odnos frekvencija. Fi je 45, ali opet ga nije moguće odrediti iz ove lisažove figure i peak to peak vrednosti, znači ono što imamo po horizontalnoj osi je 4 i 4 je 8 puta 1 volt po divu, je li tako? I 3 i 3 je 6 puta 2 volta po divu 12. Znači ovaj signal kao i prethodni ima isti odnos, sličan odnos frekvencije, je li tako? Znači ovdje je bilo 3 naspram 4, ovdje 4 naspram 3, imao bi uslovno rečeno istu faznu razliku ako koristite kod da ga nacrtate, ali u zadatku tačno rešenje ne može se odrediti fazna razlika i iste peak to peak vrednosti. A možete da pogledate koliko ova slika se razlikuje od ove druge slike.
Postoji ovaj zadatak, ovde imate jedan događaj po ovoj osi, dva po ovoj drugoj, znači odnos frekvencije 1 naspram 2, peak to peak, ajde da vidimo horizontalna osa, 1, 2, 3, 4, 5 u jednom smeru, 5 u drugom, to je 10 puta 1 je 10 volti, i plus 2 i minus 2 je ukupno 4 diva, znači 4 puta 2, 8 volti je peak to peak za kanal 2. Onda postoji i sledeća Lisažuva figura gde takođe mogu da se mere događaj, znači jedan događaj po ovoj osi naspram dva događaja, 1 prema 2. I je odnos frekvencija, fazna razlika ovde 60 stepeni, ali opet bi bilo pravo rešenje da kažete nemoguće odrediti faznu razliku, ona vam ovde stoji ako hoćete da simulirate u Pythonu, pošto morate nešto da navedete, jel tako? I zašto? Zato što po ovoj osi imate dva preseka sa osom i onda prosto ne možete da kažete u koje tačke ono TK koje smo videli malo pre u izvođenju. Peak to peak, pa po ovoj osi je 10, je li tako? 10 diva puta 1 volta, po ovoj drugoj osi plus 2 i minus 2, 4 diva puta 2, znači opet 8 volti. Sledeća Lisažuva figura kaže da imamo jedan događaj naspram dva događaja, znači opet nam je 1 prema 2. Fazna razlika piše da je 180 stepeni, ali mi to ne možemo jednostavno da odredimo, je li tako? I ono što ovde piše peak to peak je 10 volti i 8 volti, što je logično, zato što imate 10 divova po horizontalnoj osi, gde je 1 volt po divu, zato 10 volti, i imate 4 divova za peak to peak vrednosti po vertikalnoj osi puta 2 volta po divu, to je ukupno 8 volti u ovom smeru. Lisažuva figura, ranijih godina se dešavalo, studenti obično su naviknu na neku zatvorenu konturu. Lisažuva figura uopšte ne mora da bude takva, može da bude jedna ravna linija kao što vidite ovde. I u toj ravnoj liniji mi možemo da odredimo, znači, odnos frekvencije 1 naspram 1, jel tako, koliko je fi, pa r kosinus od preseka sa osom je 0 kroz... E sad ovde imate 2, znači to od arkosinus od 0 zapravo. I ono što takođe možemo da, i to je, jel te, 180 stepeni, ono što takođe možemo da odredimo jeste peak to peak po horizontalnoj osi, to je 10 divova puta 1 volt po divu, 10 volti, i peak to peak po vertikalnoj osi, 4 divova puta 2, to je ukupno 8 volti. Ovo je negde Lisažuva figura takođe na koju ste do sada i navikli. U njoj možete da vidite jedan događaj po jednoj osi, jedan događaj po drugoj, tako da je odnos frekvencija 1 naspram 1. Takođe možete da primetite, recimo, ako bismo računali faznu razliku, bilo bi arkosinus od 2 diva kroz 2 diva. Arkosinus od 1 je 90. I opet možemo da primetimo po horizontalnoj osi, imamo 10 divova puta 1 volt, 10 volti, i po vertikalnoj, kao i u prethodnim slučajevima, 4 divova puta 2 volta, da je to ukupno 8 volti. Okay. Ovdje ima jedna kompleksnija Lisažuva figura i odmah vam je intuitivno jasno da je odnos frekvencija, da se radi o samerljivim signalima, da odnos frekvencija nije 1 naspram 1, i onda gledamo kakve su promene, znači 1, 2 događaja po ovoj osi, to znači 2 naspram, i po ovoj 1, 2, 3, 4, 5, 2 naspram 5 vam je odnos frekvencija. Fazna razlika je ovde data, ali opet molim vas primetite da čim se radi o signalima gde nije odnos frekvencije 1 prema 1, ne možemo da računamo faznu razliku, i očekujem takvo objašnjenje u jednoj rečenici na kolokvijumu ili ispitu ako dobijete ovakav signal i ovakav zadatak. Po horizontalnoj osi imate 10 divova puta 1 volt, po vertikalnoj 4 puta 2, znači opet imamo situaciju 10 volti i 8 volti je peak to peak. I to je uglavnom to što se tiče zadataka sa Lisažuvom figurom. Razmišljajte generalno o tim zadacima u smislu šta je to što Lisažuva figura pruža i šta mi iz nje možemo da izvučemo kao informaciju. Možemo da izvučemo kao informaciju kolika je peak-to-peak vrednost, možemo da izvučemo informaciju kakva je fazna razlika, ako je odnos frekvencije 1 prema 1, i možemo, ako se radi o samerljivim signalima, da dobijemo informaciju kakav je odnos frekvencija. Znači, to su neke stvari koje mogu
da dođu na kolokvijum i na ispit. E sad, ono što smo takođe radili na osciloskopu i što ste videli u onim klipovima i filmovima, to je kako se računa jednosmerna komponenta signala. Jednosmernu komponentu smo računali tako što signal isti vodimo na kanal 1 i kanal 2, jedan postavljamo na DC, to jest na trenutnu vrednost koja, setite se, sadrži jednosmernu i naizmeničnu komponentu i to je zapravo DC coupling. Drugi postavljamo na AC koji sadrži samo naizmeničnu komponentu i prateći razliku između ta dva, znači dovođenjem onog preklapanja, možemo da očitamo razliku. I setite se, to smo radili na jedan vrlo specifičan način da bi to očitavanje bilo što tačnije. E sad, jednosmerna komponenta signala VOT za koji važi da je recimo periodičan sa periodom T gde je T plus KT sa periodom T gde je K ceo broj je jednaka integralu 1 kroz t, integral od 0 do t, vt prema dt, puta dt. E sad, pošto ovo znamo, postoji ovde zadatak da odredimo, ovo je formula po kojoj računamo srednju vrednost i ako vam ja sad dam signal, vi možete na osnovu izraza za taj signal da odredite kolika je njemu jednosmerna komponenta. Pošto je signal dat na ekranu osciloskopa, onda sam ovde dala neke dodatne informacije, kao što su da je podala naponske ose 1 volt po divu, vremenske 100 mikrosekundi po divu, da je nulti nivo napona postavljen na centralnu liniju graduacije ekrana i da se preklopnik AC-DC nalazi u položaju DC, što znači da je prikazana trenutna vrednost, jako važno. Ako je prikazana AC, znači da je filtrirana jednosmerna komponenta i da je ne možemo odrediti. Vodite računa, to takođe može da bude trik pitanje. Preklopnik koji pojačava napon 5 puta na kanalu P1 se nalazi u položaju X1, što znači da napon koji očitate sa ekrana, sa grafika na osciloskopu će biti realan napon i svi potenciometri su u kalibrisanom položaju, ovo ste se, smo, sećate se, već pričali o tome i na predavanjima i u onim klipovima koje su demonstratori snimili. Ovo je kako izgleda signal. Kada pogledate sliku ovog signala, trebalo bi intuitivno da vam već bude jasno da ovaj signal ima neku jednosmernu komponentu i da je pozitivna. Rekli smo, kada stavimo signal na AC, pogotovo kao sinusoida, ona osciluje oko nule. Ova sinusoida osciluje oko neke vrednosti koja je jednaka 1 div, pošto je 1 volt po divu i ovde odmah vidim da je 1 volt, plus 1 volt jednosmerna komponenta. Ali ajde da to uradimo na matematički način. Ja ću priznati, ako mi u jednoj rečenici u zadatku objasnite ovo što sam ja upravo rekla, da vi vidite da signal osciluje oko jedne vrednosti, ovaj, ja ću priznati i takvo rešenje. Dakle, ako ovaj signal VOT zapišemo kao V srednje, jednosmerna komponenta puta amplitu, plus amplituda puta sinus 2πft, gde je f je LT frekvencija, VA je 2 volta, to možemo da vidimo koliko je peak to peak, 4 volta kroz 2, 2, je li tako? T je 320 mikrosekundi, možemo da očitamo ovaj, od jednog preseka do drugog preseka koliko ima. I osnovna učestalost, naravno, je određena pomoću periode 1 kroz T, je 3,125 MHz. I onda onaj izraz V za jednosmernu komponentu pišemo, sećate se, u opštem slučaju, 1 kroz T integral od 0 do T, V od T, dt. Sad, ja bih vam savjetovala, pošto nemam baš pametno rešenje, izvođenje vam ja sam pokazala sa olovkom i papirom, ali negde mi je ovde važno da malo gledamo formule, malo grafike i nemam pametno rešenje kako to da izvedem računarski, da vam snimim taj čas. Ja bih vas zamolila da svaki put kada dođemo do ovih formula zaustavite ovaj klip, uzmete papir i olovku i ispišete, nisu komplikovani integrali, vrlo su jednostavni primeri koje daje mi na kolokvijum i koje ćete ovde videti, nije ništa preteško, ali molim vas uzmite papir i olovku da to uradite. Prosto i ovaj klip će trajati kraće nego što bi trajao naš realan čas, jer to dok se napiše na tabli, dok se objasni svaki red, ja vam ovde samo pokazujem u PDF-u nekakve formule. Znači, ovde zamenimo izraz malo pre koji smo videli, ono što možemo da napišemo, možemo ovaj integral da napišemo kao zbir dva integrala, 1 kroz t integral od 0 do t v srednje dt plus 1 kroz t integral od 0 do t v a, znači amplituda puta sinus 2 pi f t. V srednje, t minus 0 je t, 1 kroz t puta t, to se poništi, v je jednako v srednje minus
VA, jel te, puta kosinus 2πft plus VA od kosinus 0, znači od integral od sinusa je minus kosinus, jel tako? I sve to kada zapišemo na ovaj način, V srednje minus VA puta kosinus 2π kroz T puta T plus VA, ova dva se negde ponište, i vi dobijete da je V jednako V srednje. Na ekranu osciloskopa smo to naravno i mogli, jel te, da vidimo, ali ovde vam služi kao izvođenje koliko bi bila ta formula. Ok, šta da radite ako signal nije sinusoida, ako imate ovakvu četvrtku? Pa trebalo bi tu četvrtku da zapišemo na neki način, recimo od 0 do 5 sedmina t, znači vi imate ovde 7 divova, je li tako? Od 0 do 5 diva vam je 5 sedmina T 1 volt, a od 6. i 7. div, znači od 5 sedmina T do T vam je minus 2 volta. U principu ovde bi trebalo da budu u nekakvim momentima uglaste zagrade, prosto nije, takav detalj nije ovde od posebne važnosti. I ono što sad radimo, menjamo u ovom izrazu, znači integral od 0 do 5 sedmina T od 1 plus integral od 5 sedmina T do T od minus 2 i to kada lepo svedete, pošto su ovo integrali od konstanti, dobijete da je 1 sedmina volti. Da li smo to mogli ovde da vidimo? Pa u principu kada povučete srednju liniju, to je ovde negde, znači kada povučete mesto na kome se nalazi jednosmerna komponenta, trebalo bi da je površina iznad nje i površina ispod nje signala da su jednake. O tome se radi, zato sinusoida osciluje oko nule. Ovde nije baš tako jednostavno odrediti ručno, da kažem odmah na ekranu, vi možete da vidite da je pozitivno, jer ovde vidite 5 divova, znači površina je 5, ovde je površina 4, logično je da će biti iznad nule jednosmerna komponenta. E sad, kako biste vi isprogramirali ove integrale, pošto nije poenta samo da uzmemo papir i olovku, nego da zaustavite ovaj video, otvorite Python i da napravite nekakav vaš kod. Obzirom da kada napravite ove signale, njihov digitalni reprezent na računaru, oni se sastoje od konačnog broja odbiraka, znači nisu analogni signali i logično je da integral u tom slučaju menjamo sumom. Ovde je dat primer onog sinusa koji je imao srednju vrednost u jedinici, ako se sećate, i primer one četvrtke koja je išla od 0 do 5 sedmina i od 5 sedmina do t, je li tako? I sad, ako su vremenski trenuci u promenljivoj k, a odbirci naponskih signala u promenljivoj x, onda za kod, ovaj kod sa slike 13, dobijamo da je srednja vrednost 0,14 volti, jedna sedmina, isto kao što smo malo pre dobili na papiru. Kako to radimo? Primetite da je ovo rađeno za Python 2, znači vi imate Python 3, tako da sećate se razlika između Pythona 2 i Pythona 3, jeste u ovoj print opciji. Računamo integral tako što nekakav brojač postavimo na nulu, u srednjoj vrednosti dodalimo prazno, prazna lista, je li tako? I onda unutar for petlje za svako k, gde je k veće od minus 3 i manje ili jednako 4, dodajemo, računamo tu nekakvu površinu, minus 3 i 4, pa ako uzmete koliko vam traje taj signal i onda možemo da dobijemo kolika je srednja vrednost signala. Postoji Python kod potpuni koji sam dala na kraju gde možete da proverite sve ove detalje zašto i šta kako piše. I onda naravno srednja vrednost odbiraka. Ono što bi bio poslednji zadatak pre nego što pređemo na Python kod koji se nalazi na kraju ovog fajla, što može da bude neka vrsta pitanja, jeste da na digitalnom osciloskopu imate ove grafike koje smo dobili kao print screen sa digitalnih osciloskopa, iskorišćena opcija kursor za merenje periode signala i imate tri slike, sliku 14, 15 i 16. Postavlja se pitanje na kom je i pravilno merenje. E sad, ono što možete da vidite, kursori su postavljeni tako da je dato da je
perioda 2 milisekunde, znači ono što možemo da gledamo, gledamo ovde šta mere kursor 1 i kursor 2, je li tako? I možemo da vidimo da je delta V oko 5 volti. Ako merimo periodu signala, mi moramo da budemo na tačnom mestu gde se nalazi početak i kraj periode, znači ne sme da bude razlika između napona 5 volti. Ovde vidimo da nije ta situacija, da imamo 480 frekvenciju, što je i on negde automatski dobio 487,3. Ne pokazujem vam na grafiku gde su kursori jer se ne vide lepo. Prosto to je jedan od razloga zato što ova slika tako ispala, ali je sasvim dovoljno ovo što možete da vidite u tabelama. I onda jedan kursor je na nula, drugi na 0 volti, što ovde nije bila situacija, jedan je bio na 80 milivolti, drugi na 5,04. I dobili smo 480,7, što je približno frekvenciji. Znači slika 15 ipak ima tačno merenje. Sad obratite pažnju na slici 16, smo dobili da je frekvencija 490, a ona je zapravo 487. Umesto 7 Hz pogrešili smo 3 Hz i delta V je 0. Zašto smo napravili manju grešku? Zato što je ovde signal zoomiran. Ako se sećate, pričali smo o tome da kursori na digitalnom osciloskopu predstavljaju merenje, poluautomatsko merenje signala i da je jako važno da onda zoomirate sliku na ekranu. Kako bi, i ovde vam je to na neki način objašnjeno. E sad, još jedan zadatak pre Pythona bi bio koji smo već objašnjavali, ali ja ću ovde dati kratak pregled šema. Ako se sećate, objasnila sam za jednu šemu na predavanjima, jednu ili dva primera, kako pravilno povezati osciloskop u kolo i zašto je to važno, pa zato što ako ga ne povežete pravilno, možete da spalite neke komponente. Najgora stvar, ako se sećate, koju možete da uradite, da kratko spojite pozitivan i negativan kraj, znači referentne potencijale napajanja, nećemo to da radimo. Najbanalnija stvar koja može da vam se desi, da merenje bude netačno i takođe možete da, ono što smo rekli, da spalite otpornike zato što niste dobro prevideli snagu koju taj otpornik može da izdrži. Pretpostavimo da je dato ovo isto kolo, samo su različite situacije koje bih ja volila vama ovde da trenutno ispričam. Pretpostavimo da je dato kolo gde imamo neko napajanje V-in i u kome se nalaze tri otpornike R1, R2 i R3. To vam je dato na slici A. Ako želimo da izmerimo V3, napon otporniku R3, vežemo osciloskop kao na slici gde je ovo referentno, to je uzemljenje na istoj tački i pozitivan kraj osciloskopa u tački V3, onda je tačka B pravilno povezana. Podsećam vas da obrnuto ako vežete, znači da je uzemljenje osciloskopa u tački V3, imaćete problem zato što sva uzemljenja svih instrumenta moraju da budu povezane u istu tačku. To smo pričali na predavanju, problem s uzemljenjem, ako se sećate, i to imate u skripti. I ako ovako povežete, vi ste kratko spojili R3. Kada kratko spojite R3, R3 više ne postoji u kolu. Imate netačno merenje. I drugi problem je što struja sada više koja je, znači, struja ne teče samo kroz R1, R2 i R3, teče kroz R1 i R2. Samim tim, struja je jednaka napon kroz zbir ova dva umesto tri otpornika, pa je struja veća. Ako su ovi otpornici napravljeni da mogu da podnesu manje struje, onda možete da vrlo lako spalite ovo kolo. E sad, sledeća situacija je merenje napona na otporniku R2. Ako vežete na način kao na slici, kratko ste spojili R3 i doveli ste situaciju sličnu kao na prethodnoj slici, što nije dobro. Jedina razlika koju ste napravili jeste što ovde kada kratko... Jedina razlika koju ste napravili jeste gde je ovaj pozitivan kraj vašeg osciloskopa. Kako biste inače izmerili napon R2? Tako što biste iskoristili oba kanala. Oba kanala imali bi uzemljenje ovde u ovoj tački, a ovde biste doveli CH1 pozitivan kraj, CH2 pozitivan kraj i onda biste oduzeli ta dva kanala na ekranu osciloskopa.
Druga situacija jeste da samo promenite smer CH1, to je ova slika E, gde sada dovodite uzemljenje u tačku V2. Ako to uradite, vi ćete kratko spojiti i R1, i R2, i R3 i u kolu ostaje samo R1. Ovo je zaista velika struja koju možete da izazovete u vašem kolu i najverovatnije će doći do pregorevanja otpornika R1, osim ako niste predvideli da on može da podnese velike, da je to otpornik koji može da podnese velike snage. Takođe, ako zamenite CH1, stavite pozitivan kraj u V1, ovde ostane uzemljenje, opet ste kratko spojili R2 i R3 i opet ste u nezgodnoj situaciji gde R1 može da kroz njega proteče velika struja. I na kraju najgora situacija to je da kratko spojite krajeve jednog generatora. Detalje imate u knjizi Princip rada i primjena osciloskopa, odakle je i preuzeta ova slika, ali se nadam da vam je ovde negde intuitivno jasno da ako vam dam pitanje, primjer nekog kola, recimo to može da bude ovo jednostavno kolo sa tri redno vezana otpornika, a može da bude i neko drugo kolo na kolokvijumu gde bi trebalo da objasnite da li je, da kažete jeste li pravilno ili nije pravilno povezano osciloskop u kolo i ako i da objasnite zašto. Znači zašto jeste ili nije pravilno. Ovdje je dat Python kod koji nismo stigli da prevedemo u verziju 3. Trenutno je data verzija 2, ali mislim da ćete se vrlo jednostavno snaći. Ja ću kratko proći sad kroz njega i moj savjet je, pošto ovaj kod možete, ovo je PDF, da kopirate odmah direktno u neki .py file, da probate, zato što sa njim možete da se igrate i da dobijete različite lisažove figure na isti način na koji sam ih ja ovdje prikazala u ovom fajlu sa zadacima. Ono što vam je potrebno, potrebne su vam dve biblioteke, ako ih već niste instalirali pomoću pipa, uradite to, to je NumPy biblioteka i Matplotlib PyPlot, i ako se sećate, uvozimo ih sa njihovim skraćenim nazivima da bismo jednostavnije pozivali funkcije koje pripadaju ovim bibliotekama. Definišemo k nekakav vremenski trenutak x i y signale za koje želimo da prikažemo lisažovu figuru. I onda unutar for petlje, i setite se, ne koristimo i kao iterator, znači to nije pametno, nego možemo da koristimo int kao iterator, je li tako? Ne možemo in zato što je in ključna reč. Od 0 do 200, na primjer sa korakom 0.01, ja sam odredila da to bude neko k naš vremenski interval, pravimo ovu listu k i pravimo x.pend 2, nam je amplituda kao što vidite, np sinus 2 puta ind, ovo je jedna frekvencija, 2 puta np sinus 5 puta ind, plus np.pi pola. Np znači da iz numpy-a preuzimamo ovu funkciju, ovo znači 2 prema 5 da imamo odnos frekvencije, je li tako? I ovo znači da imamo fazni pomere od pi pola. Kako crtamo figuru? Pa prosto rezervišemo jedan grafik kome dodamo subplot, možemo, ja sam ovde stavila da je subplot 1, znači vi možete 1, 2, 1 da napravite jedan red dve kolone za grafike, možete 2, 1, 1. 2.1.1, 2.1.2 i tako dalje. Isti je princip kao u MATLAB-u, to ste sigurno radili u MATLAB-u subplot funkciju. I ovde ako ovo uradimo, znači da će samo jedan subplot biti na grafiku. Ja sam sve vreme, ako ste primetili one grafike, koristila plavu boju. Postoji skup negde boja na internetu, možete naći na više načina. Ja sam uzela ovu Royal Blue. I na kraju debljina linije, zgodno je da linija bude nešto deblja na onoj lisažovoj figuri, ja sam koristila 1,3 za sve grafike koje ste imali priliku da vidite. Naravno, ja treba da podesim ose, pošto imam 5 divova horizontalno, 4 od minus 5 do 5 i od minus 4 do 4 horizontalno i vertikalno divova, sećate se, ekran osciloskopa je 10:8. Onda ja ovde podešavam ose na taj način. Takođe, podešavam centralne linije graduacije ekrana i na centralnim linijama dodajem podeoke sa korakom 0,2. I ovo je onaj deo što vidite šminke, potom dodajem podeoke sa korakom 1, duži, ovdje te fali ž, duže podeoke sa korakom 1 dodajem na horizontalne i druge vertikalne ose, je li tako? I to možete da vidite na koji način to radimo ovdje i primetite da koristim INX kao indeks umjesto onog iteratora i. Takođe, dodatna graduacija i na kraju ono što dodajem, to su nazivi osa, lisažova figura,
i šta je, se nalazi na jednoj i na drugoj osi i na kraju prikazujem taj signal. Što se tiče koda za računanje integrala o kome smo malo pre pričali, gde sam ja pokazala samo deo pa sam ostala dužna da vam objasnim kako se radi, takođe koristimo NumPy i Matplotlib, definišemo k, koji je opet naš neki vremenski trenutak, diskretan vremenski trenutak, x kao signal i kažemo, dok je u opsegu od minus 5 do 5, to je ona cela horizontalna linija na ekranu osciloskopa i ovde pričamo o divovima sa korakom 0,1, pravimo ovo k i kažemo, ako je indeks veći od minus 5 i manji od minus 3, onda će signal biti minus 2, ako nije, onda je 1 i onda to je ona četvrtka, sećate se. Dovodimo plot figure, opet sub plot 1, 1, 1, opet ćemo jedan plot imati na toj figuri. Stem koristimo. Opet je royal blue, line width 1,3. Dodajemo ovaj x-ticks. Vi možete, ne morate. I onda dodajem takođe, pošto ako se sećate na onom grafiku smo rekli, on je prikazan na ekranu osciloskopa, hoću da imam ovaj osciloskop prikaz i bukvalno iskopiram iz prethodnog dela, da kažemo, šminku i na kraju prikažem taj signal. Što se tiče računanja integrala, imam neki brojač, srednju vrednost. I zašto idem od minus 3 do 4? Pa zato što u tom opsegu, malo pre nisam mogla detaljno da vam objasnim, se meni nalazi cela perioda, znači minus 3 diva od centralne linije graduacije ekrana do plus 4 diva i onda ja tu računam srednju vrednost i delim s ovim brojačom u zavisnosti koliko brojeva imam. I na taj način, i onda mogu da kažem print, sećate se, print je drugačiji u Pythonu 2, na taj način ja mogu da prikažem srednju vrednost signala. Danas zvanično smo završili sa svim zadacima i vežbama za osciloskop. Čekaju nas zadaci koji se tiču analognih instrumenata i time bismo kompletirali gradivo za kolokvijum. Detalje ćete naći na sajtu predmeta.